Ćao, samo ovo što klipu. Ja sam klipu dugo nismo snimali, samo kažemo da je gotov raspust i da ćemo nastaviti snimati sa biciklojima, tako to. E, onako raspust imamo tri teme. Brišemo publici transport, što vozimo autobus, kamione, smećarska, stavljamo. Brišemo publici transport, skidamo za editor i u kao da možemo editovati. Ovaj video ste postavljati intro, video će, neće imati, nakon, neće više izgledati sredom i petkom, nego će izgledati nakon, kako da objasnim, znači, neće imati ovaj okrani, neće imati datum kad će izaći, izaći nekad, možda danas, možda sutra, tako nekad, neće biti označeno kad će izgledati video, možda nekad se preskoči, možda nekad svaki dan, znate, e, to je to, nastavljam s biciklom i danas sada idem. Ona, znači, sutra neće biti video, ali ne znači sutra Saška Slava tu, ali bit će u četvrtak, testirat ćemo nešto što do sad nismo testirali. To pogađajte u komentarima. Pos.